Ko je? E, brate. Evo te. O, brate moj. Stavi, brate, ovde. A, brate moj, hvala, brate. Stiglo to. Jao. Lažeš. Ajme. Ajme. Janjuše. A? Pogledaj. Da. Vidi, vidi. Top. Evo me, sad ću. Svašta smo dobili. Brzo, vidi jasaka nora, on pruna. Čaše. Vidi. Pogledaj ovo. Hit, ovo cijelu noć ima da gledam, Janjuš. A, ovo ti je. Vidi je lutkica moja. Ovo je tvoje. Vidi ovo. A, to je za uveče, da spavaš. U, posteljina, baš ti je dobro. Ajme. Vidi majke te slike. Vidi. Šta je ovo? Ajme. Ja. Šta je to? Dijemar, šta nisam. Briga Vuka. Briga Vuka, što ovo ti? Šta ovo ti nisam ja? Jao, to! Onda ga ti nađu moje kombinezu. Vidi, ne, smo dobili veliki. Znači. Ajde, čekaj, gledat ću. Evo ti ovo za... Vidiš kaj je nož. Nema što nismo. A čekaj, šta smo još dobili? Ništa više. A kakve mafine oni spominju? A kakve mafine možda? Šta će mi mafine? Ja... Jo, što je dobro. Što je to? Sorry što dominiram, jebike. E, da vidim ko se vidim, to me interesuje. Pogledaj posteljine što je dobro. Pogledaj ovo. A? Pogledaj što je dobro. Da, bomba. Da. Ovo je za... Čekaj. A za dole? Je li ovo za dole? Ovo je za dolje, bre. Ovo ti je za dolje. Ovo je za jedno. To znači da se... Nije za jedno. Kako za jedno, vidiš? Aj pogledaj, ja. Jer za dva. Jao, što je dobro, čovječ. Kako su dobro napravili sve. Pojde ovih slika, Janjuš. To nisam vidio. Pojde ovo. A. To nisam vidio. Do. Šta je ovo? Puzle opet. Misliš? Ne. Vidi ovo, molim te, šta ste sjećili. Vidjeli šta ja stavljam na glavu. Ono što uvijam. Viš da je dupla, šta pričaš? E pa top. Top da je stavljeno. 160 sa 220. Znači ovo je gore, a ovo je dole, jest dupla. Ova crna je dolje, ova... Ja mislim da je tako. Jest. Jest. Da stopala vrijeme. Ovo nam je bitno. Stavi tu pa ćemo posle složiti se. Lijepo sviti. Šta si dobio ovo?
Ne, daj kako su ovo kupio. Ovo, to je sigurno nešto. A dobro, to je ljepilo, to mi parilo, zamisli. Daj kako su ovo. Ženko. Da, te ovo ti je isto. Trepavice, jednako nisu mislili da ja stavim trepavice. Stavi nam gore jastuke. Jao, čekaj idem pokazati jastuke. Evo ti neka haljina ti je, visi, vidi. Nije, da vidi. Ali tu haljina.